بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ضيت الأمانة فانتظر الساعة. Koga će se izgubiti doverljivost među luđe, toga će očekuje kijamet. Pa se plašam da ne ova vreme, vremena kijamet, koga čovjek nema verbavo prijatelj, nema verbavo svoja žena, nema verbavo svoji deca, nema verbavo svoji prijatelji, tako na tomu, plašeći se da ne go izneveri i da ne mu nanese zlo. Go molima Allah Azza wa Jalla, so njegovite vozvišeni imenje i sovršeni svojstva, Allah Azza wa Jalla, da ne nakiti so doverljivost, da ne nahiti so cvrsta vera i verba o nego, da vernikot se drži za zborot, da vernikot go ispomni zavetot kon Allah, ako saka Allah da go ispomni kon nego. Veli Allah in tansurva in surkum. Ako vi ja pomognete verata, Allah vas će ga pomogne. Ve evfu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Ona što mi go dadovte kako zavet, ispomnete go, jas će go ispomna moj zavet. Ako vi bidete poslušni, vi će vladejete so zemlja.